I odvedoh je na reku, misleći da je devojka, a imala je muža. Bilo je to u noći Svetoga Jaga i gotovo po dogovoru pogasili su se fenjeri i zapalili svici. Na posljednjem uglu ulice dodirnuh njene zaspale dojke i odjednom mi se otvoriše kao grane zumbula. Njena uštirkana suknja zvonila mi je u ušima kao komadić svile rezan sa 10 noževa. Bez svetlosti u svojim krunama drveće je poraslo i horizont pasa lajao daleko od reke. Pošto smo prošli kupine, vrbe i trnje, pod velom njene kose iskopah jamu na vlažnom tlu. Ja skidoh kravatu, ona skide haljinu. Ja otpasah revolver, ona skide 4 jelečića. Ni smilje, ni puževi nemaju put tako finu, ni velika ogledala ne blistaju tim sjajem. Njena su mi bedra bežala iz ruku kao iznenađene ribe, pola u ognju, a pola hladna. Tu noć sam projurio najlepši put, jašući kobilu od sedefa, bez uzde i bez uzendija. Čovek sam. I ne dolikuje mi da kažem šta mi je rekla. Savest mi nalaže da budem diskretan. Prljavu od poljubaca i peska odneo sam je na reku. Ljiljani su se mačavali sa vetrom. I ponašao sam se onako kao što dolikuje meni, pravom ciganinu. Poklonih joj kotaricu od žute svile i ne htedoh da se u nju zaljubim, jer je imala muža, a kazala mi je da je devojka kad sam je odveo na reku.